Dragi Bože, nemoj da smo dali na vdovu, svi recite amin. Ja Rabbena, ja Rabbena, mi smo umet milosnika Božjega. Da je Božji rahmet na nas svakoga. Muslimanu, Bože dobro svako je, od muslima Allah radi, neka je. Kogo traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Alayka ya Shah.